čovjeka, žena, koja ne pomaže kada dobijete hranu da se postavi na stol. Aha, znam po toga, to, znam što ga se to pita, to je kad je bila slava. Devojke se sustale da postave, ja nisam. Nije bilo dobro to, stvarno. Bila sam, pošto imam problema inače s bešikom, samo me ode me bole u bubrezi i leđa i bukvalno sam jeva sedala, to zna jedno. Mislim, znaju dosta njih, ali on to tu koja znao stoba. I nisam mogla da ustanem da im pomognem. I bila sam i posle sam razmišljala o tome kako će sigurno to neko da me osudi zbog toga. Ili neko iz kući, ili neko iz polja. I eto, to sam, bila sam u pravu. Nije stvarno tačno, to stačno je taj dan je tako ispalo. Ali generalno, mislim, ja nisam neka ovde vrednica, ja priznajem. Ja sam rekla da ja, kad mi se radi, radim. Evo, danas sam bila, znači sam učinila, tu sam slijedila pod. Pa sam mogla. U toku ove nedelje koja je vođa. Da. Ali nisam neka vrednica ni ovde i nisam nešto zainteresovana da radim, to sam i priznala, ja to ne krijem i to je moje pravo i to je to. Ali znam tačno šta pitao, tako da to je istina da nisam pomogla ostalim devojkama da postavim. Hvala.